Thank you.
Poklonike Acinog dela i ove umetnosti koju Aca stvara i Ace koji će sigurno živeti u ovom gradu još dugo, Ace koji je uradio, imam Acinog jednog divnog klovna. Po tome sam zavredio da ovaj sjajan momak, 8. mart blizu, kavaljeri, ako imate nameru da svojim damama kupite neku sliku, nemoj da svojim ženama i damama, ali u svakom slučaju ako poklonite sliku Ace Blatnika, sigurno će kuća mirisati na smilje i bosilje. Delimo lovu Čirkovića. Ja vas, i na kraju, ostaje mi zadnja rečenica. Proglašavam za Niški Zlatnik Aleksandar Blatnik i izložba je otvorena. Aco. Ja vas samo molim. Ljuba Stanojević, naš veliki pesnik, nema ga više među nama, je rekao jednu rečenicu koja glasi ovako. Da ga imam, dao bih i poslednji zlatnik da mi ga nacrta moj gospodin Blatnik. I sada smolim samo za trenutak. Udenula sam se u iglu. Bajadera, eto Bajadera. Da. Iz Brodova. Evo dokaz za ovaj, da sam slomljena, stavno da sam se u spašavanju zaradila. Ovaj. Da. Ali za sve vas i za ovog maestra Aleksandra koji je večeras u Niš donao parče Pariza, ja se nadam da se tako osjećate, evo sena šušti ispod naših nogu, ja ću da vam dam jedan mali recept koji ćete da napravite danas, sutra, možemo i svi zajedno ponovo sutra. Bajadera. Znate, one pripreme, kosa se skupi, bela mašna, uzima se drveno sa osjećanja, milosti i verovosti. Drugu smesu sačinit ćemo od 300 grama. Nežnosti, požude i strasti. Odanosti, poštovanja i blagosti. Lepote, bliskosti i mudrosti. Dva srca ćemo oblikovati i jedno na drugo staviti. Poljupcima ukrasiti. Recept, poljupcima ukrasiti, ne peći, pardon. Recept samo tragačima za smislu reći. Poželjno napraviti i sloj treći. E, to ćemo svi zajedno, ako se slažete, da napravimo.